Dnevni horoskop za 3. jul 2023. Ovan, ozbiljno pristupite rešavanju bilo kog pitanja, tako ćete izbeći greške i probleme. Oprez će biti posebno važan kada su u pitanju finansije. Nemojte žuriti da trošite novac na ispunjavanje svojih prolaznih želja, razmislite dva put pre nego što napravite bilo kakvu veliku kupovinu. Dan će biti povoljan za komunikaciju, sastanke u neformalnom okruženju. Ljudi koji vas dugo poznaju daće vam odličan savjet i reći vam kako najbolje da postupite. Veče je pogodno za izlet, odmah će vas razveseliti. Posao, danas ćete moći da postignete visoku veštinu u profesionalnim aktivnostima. I to će doprineti vašem odličnom zdravlju i fizičkoj komponenti. Vaše sposobnosti će biti široke i raznovrsne. Biće vam potrebne posebne veštine, vaš talenat i inteligencija. Sigurno ćete uspjeti, a ako učestvujete na nekom prestižnom takmičenju, onda vam je nagrada zagarantovana. Zdravlje. Ovog dana morate obratiti pažnju na svoje zdravlje, mogu biti problemi sa kardiovaskularnim sistemom. Također, danas ne bi trebalo da posećujete kozmetologe, šminkere i druge majstore, postoji velika verovatnoća da dobijete pogrešan rezultat koji ste očekivali. Vredi više pažnje posvetiti jednostavnim kućnim kozmetičkim procedurama, pripremajući maske za lice i kožu glave od prirodnih sastojaka. Ljubav. Ovnovi bi trebalo da požure ako žele da upotpune svoje nedavne ljubavne inicijative. Zvezde sugerišu da je prva polovina dana pogodna za ovu svrhu, upravo u ovo vreme ovnovi su dovoljno energični da završe ono što su započeli. U večernjim satima detalji će igrati veliku ulogu u romantičnim situacijama. Bik. Ne brinite ako nešto krene naopako na početku dana. Malo je verovatno da će ovo vreme biti potpuno bez oblaka, ali neće doneti ozbiljne probleme, a vi ćete se brzo nositi sa manjim poteškoćama. Kasnije će doći vreme uspešnih slučajnosti i dobrih vesti, kao i ideja koje želite odmah da sprovedete u delo. Mnogi će želeti da vas podrže i ponude svoju pomoć. Intuicija će vam pomoći da izaberete prave saveznike. Pored toga, zahvaljujući njenim savjetima možete promijeniti na bolje odnos sa osobom sa kojom se ranije niste slagali. Posao. Danas, više nego ikada, bit će vam potrebno kreativno samoizražavanje, trudit ćete se da se financijski obezbedite. Vaša radna aktivnost vam sasvim odgovara i nećete menjati zanimanje. Zdravlje. Danas vam astrolozi savjetuju da se što više bavite sportom, da pokušate da iskoristite svu energiju. Ovaj dan će biti uspešan i za sportove, kao što su aerobik i oblikovanje. Međutim, nemojte se baviti ekstremnim sportovima. Što se tiče zdravlja, nemojte zanemariti početne simptome bolesti, bolje je konsultovati lekara čak i uz najmanju nelagodnost. Ljubav. Danas, za lični život bika, druga polovina dana je harmoničnija. U ovom trenutku veliki napredak je pod sumnjom, ali prirodni realizam će vam se vratiti i moći ćete da sagledate stvari razumnije. Možete početi da postavljate sebi prava pitanja koja već sadrže pola odgovora. Blizanci. Početak dana je odličan za početak nečeg novog. Odmah ćete shvatiti kako da postupite, nemojte praviti greške. Ljudi okolo su spremni da pomognu ako je potrebno. Ovaj period će biti veoma povoljan za komunikaciju. Biće moguće obnoviti veze koje ste nekada cenili, uspostaviti odnose koji su ranije bili napeti. Popodne ćete verovatno poželjeti da se opustite i pobegnete od briga i imat ćete takvu priliku. Sastanak sa starim prijateljima će zadovoljiti, porodični događaj će proći dobro. Vjerovatni su pokloni i novčani računi. Posao. Bićete uspješni u svakom poslu koji je vezan za mentalni rad. Teško da postoji neko ko je bolje upućen u komercijalne poslove, preduzetništvo i biznis od vas. Vaša karijera će krenuti. Ako ste vi šef, onda će podređeni rado izvršavati vaša uputstva. A ako ste podređeni, onda ćete najverovatnije biti unapređeni. Imaćete neverovatnu sposobnost da naučite strane jezike ovog dana. Zdravlje. Na ovaj dan, vredi se više baviti fizičkom aktivnošću. Dobar dan za početak dijete, izaberite onu sa kojom možete postići najbolje rezultate.
na današnji dan su kontraindikovane bilo kakve kozmetičke procedure, čak i ako na prvi pogled izgledaju bezopasno. Obratite pažnju na stanje gastrointestinalnog trakta. Ljubav, ujutro u ličnom životu blizanaca, na snazi je pozitivna inercija od juče. Ako vam se dopada trenutno stanje stvari, pokušajte da ga razvijete i konsolidujete na početku dana, jer će vam u večernjim satima okolnosti nametnuti sasvim drugačiju liniju ponašanja u ljubavi, što vam može oduzeti poverenje. Rak. Nemojte započinjati dan sa nekim teškim i zamornim zadacima. Najverovatnije će vam trebati neko vreme da saberete svoje misli i podesite na pravi način. Također je bolje odložiti diskusiju o važnim pitanjima, što je bliže veče, lakše ćete naći zajednički jezik sa drugima. Popodne će doneti dobre vesti. Neki rakovi će shvatiti da je vreme da promene stare planove i sa velikim entuzijazmom će početi da grade nove. Vaše ideje će se odjednom svideti ljudima koji ih ranije nisu mogli ceniti. Posao, vaš današnji prihod će odgovarati vašoj produktivnosti. Ali ako to nije slučaj, onda ćete odmah početi da tražite drugi posao. Vaša priroda je da budete vođa, a ne podređeni. I bez obzira na to kojom se aktivnošću bavite i koju poziciju imate, današnji rad će biti odskočna daska do pozicije u gornjem ešalonu. Zdravlje. Danas treba da pokušamo da izbegnemo sukube, verovatno mentalno preopterećenje. Također je vredno obratiti pažnju na fizičko zdravlje, moguće su komplikacije starih bolesti. Danas je povećan rizik od povreda. Ovaj dan je dobar za odlazak u salon, razne kupovine. Ljubav. Danas ih situacija oko zaljubljenih rakova ne kvari idealnim sticajem okolnosti i ne obećava im potpuno samopouzdanje. Druga polovina dana će biti najskladnija i prijatnija, pod uslovom da se unapred pomirite sa udelom neizvesnosti, verovatnoćom prevare ili samoobmane. Lav. Neće biti lako zadržati prisebnost na početku dana. Emocionalna pozadina u ovom trenutku će biti napeta, a svaka sitnica može da vas uznemiri. Ali uskoro će postati jasno da nastali problemi nisu teško rešiti. Situacija će početi da se brzo menja na bolje čim se prilagodite optimističkom raspoloženju. Važno je ostati ozbiljan kada su u pitanju novac i imovina. Naprimjer, ne treba žuriti u kupovinu, čak i ako je reč o nekim jeftinim sitnicama. Razmislite dva put pre nego što potrošite novac. Kasnije ćete se više puta pohvaliti da ste štedljivi. Posao. Moguće je da ćete danas biti ljuti zbog onih ljudi koji ne žele da rade svoj posao, već pokušavaju da ga prebace i na vas. Niste skloni da radite tuđi posao, nećete biti spremni za ovo, ni psihički ni fizički. Zdravlje. Povoljan dan za restorativne procedure. Također, dobar efekat će imati razne maske pripremljene kod kuće. Astrolozi ne preporučuju bavljenje sportom ovog dana, ali će vam dobro doći aktivno hodanje. Ljubav. Jutros zvezde savjetuju zaljubljene lavove da se aktivnije ponašaju i odmah ostvare svoje romantične ideje. Ne bi trebalo da sprovodite preširoke i nasilne aktivnosti, možda neće biti dovoljno vremena za to. Uveče će detalji zahtevati posebnu pažnju, provjerite da li ste nešto propustili. Devica. Dan će početi dobrim vestima i prijatnim događajima. Mogući je i sastanak koji će vas raspoložiti, pomoći vam da se prilagodite optimističkom raspoloženju. Međutim, važno je da realno sagledate stvari i objektivno procenite svoje mogućnosti. Zapamtite, možete mnogo da uradite, ali postoje zadaci koje je teško rešiti sami. Druga polovina dana je pogodna za razgovore o važnim pitanjima, traženje istomišljenika i saveznika. Iznenadit ćete se koliko će biti lako pronaći zajednički jezik sa novim poznanicima, zatražiti njihovu podršku. Posao. Danas će vas oblikovati tačnost, analitički pristup, trezveno razmišljanje. Najverovatnije ćete dati prednost istraživačkom ili uređivačkom radu. Nećete pogrešiti, jer ste izuzetno odgovorni. Ne plašite se prljavog posla, pokazat ćete svoju tačnost i marljivost. Danas ste skloni da kritikujete druge ljude. Zdravlje. Obratite posebnu pažnju na svoju ishranu, ona treba da sadrži sve elemente koji su vam potrebni. Ovaj dan je nepovoljan za nove kupovine i posete kozmetičarima.
ipak bit će uspješan za fizičku aktivnost, opuštanje, meditaciju, jogu. Uzmite ovaj dan u svoje duhovno zdravlje. Ljubav. Danas zvezde ne preporučuju zaljubljenim devicama da podlegnu svojim jutarnjim vrelim impulsima, u ovom trenutku postoji velika verovatnoća da dospete u ćorsokak i uzaludno potrošite toplotu svoje duše. U popodnevnim satima mnoge device će posjetiti prijatna, ali oprečna osjećanja, važno je ne graditi lažne planove na osnovu njih. Vaga, obratite pažnju na sve ideje koje imate danas. Možda izgledaju čudno, daleko od stvarnosti, ali će proći malo vremena i postaće jasno, plan može i treba da se sprovede. Dan je dobar za učenje, mnogo ćete shvatiti u hodu. U prvoj polovini dana vredi delovati samostalno, u drugoj polovini ćete naći pomoćnike na koje se možete osloniti na sve. Lako možete naći pristup ljudima sa kojima se ranije niste slagali, pomirite se sa onima sa kojima ste bili u svađi. Posao. Danas ćete biti veoma šarmantni, lako ćete se približiti ljudima. Ali ako ste okruženi nezdravom neurednom atmosferom sa osjećajem nervoze, onda jednostavno nećete moći da radite. Zdravlje. Vaša originalnost može da izludi sve oko vas. Manifestirajte to, pokažite šta možete, počnite tako što ćete promijeniti stil, napravite novu frizuru, promijenite šminku. Pokušajte da izgledate neodoljivo u očima svih oko vas. Ovog dana treba paziti na ishranu. Loš dan za trening snage. Obratite pažnju na stanje kičme. Ljubav. Ujutru je zaljubljena vaga puna entuzijazma, ali za većinu predstavnika znaka tokom dana će početi da jenjava i može potpuno nestati. Mnoge vage će imati sumnje koje bi radije zadržale za sebe ili pitanja o određenim detaljima koje još neće izneti partneru. Škorpija. Dan će biti prilično naporan, ali malo je verovatno da će vam pokvariti raspoloženje. Događaji koje će doneti bit će zanimljivi i prijatni. Nekim škorpijama će biti drago što se planirane stvari za sada mogu odložiti i fokusirati se na nešto sasvim novo. Imaćete sreće na mnogo načina. Neplanirana putovanja će dobro proći, spontane kupovine će biti uspješne. Vredi obratiti pažnju na porodična pitanja. Možete pozvati rođake u posjetu, organizovati mali odmor za svoje najmilije. Sigurno ćete naći način da ugodite onima koji su vam dragi. Posao. Vi ste jedina osoba koja će se danas na poslu osjećati sigurnije od drugih. Odlikovat će vas velika samokontrola, oštro oko i velika izdržljivost. Nećete pričati o svojim privatnim poslovima. Jasno ste razvili svoj plan za budućnost. Niste navikli da lažete druge i niste navikli da krivite bilo koga. Zdravlje. Posjetu lekarima treba pomeriti za neki drugi dan, danas astrolozi ne preporučuju pribjegavanje njihovim uslugama. Dobar dan za plivanje, ako se ranije niste bavili ovim sportom, onda astrolozi preporučuju da ga bolje pogledate. Dijete su nepoželjne na ovaj dan, neće doprineti gubitku težine, bolje ih je odložiti do boljih vremena. Ljubav. Danas, romantično raspoloženje može posjetiti škorpione u popodnevnim satima. Zbog umora ili drugih faktora, mnoge škorpije će biti nepažljive na detalje. Oni mogu pogrešno protumačiti glasine koje su došle do njih, pogrešno shvatiti značenje nagoveštaja drugih ljudi ili napraviti greške, na primjer, loše šale. Strelac. Iskoristite svoju prvu polovinu dana. Ako se u ovom trenutku fokusirate na neke važne stvari, postići ćete zapažen uspjeh, bit ćete zadovoljni plodovima svog truda. Vrijedno je podsjetiti se na stare poznanike, bit će korisno vratiti stare veze. Zanimljivo, u neformalnim razgovorima mogu zvučati prilično ozbiljni i vrlo primamljivi poslovni predlozi. Kasnije će biti odlično vrijeme za opuštanje. Biće prilike da pobegnete od rutine, da posjetite neka mjesta koja vam se zaista dopadaju. Vaše raspoloženje će se primetno poboljšati, osjećat ćete se mnogo vedrije. Posao. Po prirodi ste osoba koja voli slobodu. Danas ćete pokazati svoju inteligenciju i staloženost. Vaši stavovi će biti progresivni. Po pravilu uvijek težite velikim visinama, pokušajte da ne precenjujete svoje mogućnosti. Previše naporan, dosadan i monoton posao nije za vas.
iako u principu držite se svog posla i radite ga sa entuzijazmom. Zdravlje. Loš dan za posete lekarima. Velika je verovatnoća zdravstvenih problema zbog prezauzetog radnog vremena. Nemojte zanemariti svoje blagostanje. Odličan dan za šetnju na svežem vazduhu, bavljanje sportom koji će pomoći da ojačate ne samo mišiće, već i da pronađete mir. Ljubav. Danas su zvezde odvojile kratak vremenski period u vidu par jutarnjih sati za ljubavni poduhvat strelca. U to vreme mogu da dopune svoje podvige novim ili da sustignu svoju sreću ako im ona izmiče. Uveče će se povećati njihov rizik da budu u dvosmislenoj poziciji. Jarac. Dobar dan za razmišljanje o nekim ozbiljnim stvarima, pokušajte da rešite probleme koji su se ranije pojavili. Sigurno ćete naći način da ispravite stare greške, da promenite na bolje stanje koje je izgledalo gotovo beznadežno. Vaše reči i postupci će prijatno iznenaditi druge, ostaviti snažan utisak na njih. Osoba sa kojom ranije niste našli zajednički jezik poželeće da se sprijatelji izgradi odnose. Intuicija će vam reći da li da napravite korak ka njemu. Danas nećete žuriti sa važnim odlukama, a verovatno ćete se kasnije više puta pohvaliti za ovo. Posao. Danas ćete se baviti isključivo sopstvenim poslom i ništa vas neće ometati. Šta više, pokažite izuzetnu savjesnost u svom poslu. Danas odlučujete o svojim ciljevima. Čak i ako se ispostavi da je postizanje ovih ciljeva sporo, ipak ćete učiniti sve da ih postignete. Vaš hobi će iznenaditi druge. Zdravlje. Dobro vreme za posjetu stilistima, frizerima, obavljanje raznih kozmetičkih procedura. Konsultujte se sa prodavcima u prodavnici, oni će vam sigurno pomoći da izaberete odeću koja će upotpuniti vašu sliku. Dobar dan za radikalnu promjenu imidža. Ljubav. Jarčevi mogu da provedu početak dana na vulkanu strasti, ali kako se događaji budu razvijali, njihov žar će početi da se smanjuje. Uveče će im se vratiti njihova prirodna praktičnost i imat će vremena da odgonetnu detalje koji su izmakli njihovoj pažnji. Zvezde nagoveštavaju da ne treba svim sitnicama pridavati važnost. Vodolija. Pokušajte da ne trošite mnogo vremena na svađu i razgovore. Što pre preuzmete korisne stvari, to će vam biti potrebno manje truda da se nosite sa njima. U rešavanju poznatih problema teško da vam treba pomoć. Ali ako planirate da uradite nešto novo, razmislite kome se možete obratiti za podršku ili savjet. Dan je pogodan za rešavanje financijskih pitanja. Kada je novac u pitanju, ništa vam neće nedostajati, a od nekoliko opcija sigurno ćete izabrati najbolju. Veče je odlično vreme za kreativnost. Izaberite aktivnosti koje vam omogućavaju da pustite mašti na volju, one će vas inspirisati. Posao. Danas ćete se pokazati kao neverovatan genije, čak i da se nosite sa bilo kojom novom pozicijom. Imate odličan ukus i domišljatost, znate kako da postignete svoje ciljeve. Ako iznenada morate da se suočite sa rutinom, pokušajte da je izbegnete. Ako je vaš posao vezan za politiku ili nauku, onda ćete se osjećati kao traženi član društva. Društveni rad vam je pri srcu. Zdravlje. Loše navike se ponekad osjećaju. Razmislite koji od njih može naštetiti vašem zdravlju i pokušajte da ga iskorenite. Ne fokusirajte se na spoljašnju lepotu, nove kupovine, razmišljajte o svom unutrašnjem svetu. Možda je sada vredno posvetiti više pažnje ovome i baviti se samorazvojom. Ljubav. Početkom ovog dana vodolije mogu odlučiti da su im partnerovi motivi na vidiku, ali uveče će se predomisliti. Mnogi vodolije će početi da postavljaju pitanja o određenim detaljima koji su im prethodnog dana izgledali jasni i nedvosmisleni. Može postojati sumnja u ispravnost sopstvenih reči ili u podtekstu drugih. Ribe. Ne treba vas voditi prolaznim željama i hirovima, odlagati planirane aktivnosti radi zabave, biti neozbiljan tamo gdje je ozbiljnost važna. Ovo je povoljan dan za korisne aktivnosti, pomoć onima koji su se našli u teškoj situaciji, rešavanje svojih i tuđih problema. Definitivno ćete imati vremena za opuštanje i prijatnu komunikaciju, ali bolje je ne započeti dan sa ovim. Što je veče bliže, to će biti jači uticaj pozitivnih trendova u sferi ličnih odnosa.
sigurno ćete primetiti da je slaganje sa drugima sve lakše, a razloga za neslaganje ima manje. Posao. Danas ste prevrtljivi u svojim postupcima i nedosledni. Na početku dana pokazat ćete fokus i praktičnost, a u drugoj polovini bit ćete skloni sanjivosti i romantici. Ako se ovo povuče, onda nećete vidjeti uspjeh na poslu. Zdravlje. Za vas je ogledalo način da vidite stanje vašeg zdravlja. Pogledaj u to šta vidiš. Svi nedostaci i zdravstveni problemi su utisnuti na vašu kožu. Pažljivije pogledajte svoje zdravlje, ovog dana ćete biti skloni alergijskim reakcijama. Ljubav. Popodne će ribe imati povećanu potrebu za povratnim informacijama od partnera, a to može biti obostrano. Međutim, sada u njihovoj ličnoj komunikaciji nije sve transparentno i očigledno, razgovor može da preraste u razmenu nagoveštaja. Međusobna lukavost u malim stvarima je bezopasna i začinit će ako postoji osnovno međusobno razumevanje.